Nastavljamo dalje. I dok se neki bore da od svojih bivših bračnih partnera dobiju alimentaciju, da odgaju dete, sve više onih koji decu ne mogu da imaju. Rešenje za mnoge od njih bilo bi surogat majčinstvo. Šansu da neko postane majka tako što će druga žena umesto nje da iznese trudnoću biće moguća i u Srbiji. Dakle, ona je jedan inkubator koji normalno će da se u njoj razvije trudnoća do kraja i ona će da rodi dete. Zakonopisci poručuju da je ova praksa uveliko zastupljena u mnogim razvijenim, ali i nerazvijenim zemljama. Međutim, još uvek nije u potpunosti definisano na koji način i da li će se usluga surogat majke plaćati. Vi sada treba nekome da rodite dete. Zbog čega ćete vi to da uradite? Sad, brojni su nekakvi motivi. Ako vam je neko jako blizak ili šta ja znam, to mogu da razumem. Ali ako neko to radi za pare, to baš i ne mogu da razumem. Mogućnost uvođenja surogat majčinstva, kako tvrde iz Odbora za zdravstvo Skupštine Srbije, iziskuje i niz promena već postojećih zakona. To je nešto što zahteva jednu dosta duboku analizu i raspravu, ali sa druge strane mi moramo pokažem jednu fleksibilnost, jer to je jedna potreba koja postoji. Umeđu vremenu, kako saznajemo, žene sa Balkana najčešće su surogat majke u evropskim zemljama. Međutim, želja za potomstvom brojne parove iz Srbije odvela je u inostranstvo, gde, na primjer, usluga surogat majke u Teksasu sa ostalim troškovima bolnice košta oko 100.000 dolara. Snežana Spasojević, Televizija Pink. Evo nas ponovo u studiju, živi kod program, živi tako program, je. Stižu gosti, kao na traci kod nas. Nadam se da ste udobno smestili. Sve pod kontrolom. Jeste, a sada ćemo da imamo dakle, prilog koji ste upravo videli koji rada naša koleginica Snežana Spasojević, uvod je u temu ovoga jutra. Tako je, sa doktorkom Mimom Fazlagić, ginekologom i profesorom prava Oliverom Antićem razgovarat ćemo o zakonu o surogat majkama. Profesor Antiću, da krenemo od vas, vi ste inicijator projekta, tako? Kako to Srbija da. Koja ima probleme sa belom kugom i sve veći broj parova koji ne mogu da imaju deci, još nema ovaj zakon? Pa znate šta, kod nas i ne samo kod nas, pravo ume da kasni. I taj zastrašujući problem, jer ja ne znam zaista šta može da bude strašnije ako se kaže da godišnje nestaje jedan grad u Srbiji. Samo neki pojedinačni slučaj može nekog pojedinca da pogodi gore, ali ovo sa društvenog stanovišta nema ništa gore. Medicina, razume se, ide napred i ne samo medicina. Pravo uvek treba da prati sve te razvojne projekte u bilo kojoj oblasti. A ovde je jedna situacija koja je zanimljiva, jer najčešće u pravu se treba da pronađe taj neki idealni spoj, idealna mera između pojedinačnog i kolektivnog interesa. A ovde se dogodilo da se u potpunosti spaja pojedinačni i društveni interes. Dakle, uzimo, ajde, primjera, radim, tako je najlakše, najširem auditorijumu predstaviti. Imamo bračni par koji se dugo školovao, da li otišao u nauku, u biznis, sve to irelevantno, ali prošle su godine, godine vrlo brzo idu. I ne može supruga da održi trudnoću i taj problem je sve uočljiviji kod nas. Najveća njihova želja jeste da dobiju svoje, biološko da kažemo, potomstvo. To se može razrešiti kroz ovaj sistem koji sam ja uočio u uporednom pravu odavno, izneo komisiji, obrazložio i prihvatila je komisija, ali moram da kažem da tekst nije idealan, još mora da se poboljša. Naime, član 65. sadrži jednu grešku, ne znam ni kako je došlo do toga, da je recimo naknada za zabranjena, a što je besmislica, to će se ispraviti, to ne može. Jer to je privatna autonomija, to je autonomija volje stranaka, tu se država ne treba da meša, u ostalom to kaže Evropska unija u svojim preporukama, imate tamo 95/5 i tako dalje, da se tužilac recimo, kao štiti javni interes, ne može da meša u isključivo privatno-pravne odnose stranaka. Dakle, za neki bračni par, to je precium affectionis, znate, to je posebna, da kažem tako, cena, to ne može da se tržišno utvrdi. Neko će dati u depozit ili sudski ili javnog beležnika 5.000 evra, drugi će dati 20, treći 50, jer to za njega nije ne znam koja suma. To bi bilo za surogat majku, recimo, velika pomoć i njoj i njenoj deci. Samohrana majka, ima troje, četvoro dece, zašto ne? I tako dalje.
Tako da vidite, to je jedan idealan način da se i sa ove tačke gledišta, da kažem, napadne ova pošast. Jer to mora da bude jedna akcija na širem planu. Dakle, svuda gde je moguće uništiti tu belu kugu, da tako kažem, to treba pokušati. Ko se učestvuje u izradi ovog zakona? I to je komisija za građanski zakon. Deluje kod nas dosta zbunjujuće, pogotovo kada se u poslednje vreme naši zakoni pozivaju na zakone Evropske unije i drugih zemalja. Zar nije jednostavno copy-paste? Uzmete zakon iz Velike Britanije i prilagodite ga Srbiji, nego da morate pišete zakon od praktično abo. Pazite, u pravu se to tako u stvari i radi. Vi uzmete više tih primera iz uporednog prava, ali neretko morate da prilagodite u nekoj oblasti i svojim uslovima, jer nije to potpuno isto da li je pravo u Indiji ili Kini ili u Americi, tako da i Srbiji. Naravno. Tako da i kad je pravljen recimo prvi građanski zakon 1844. on je iz političkih i drugih razloga najviše se oslonio na austrijski, ali u njemu ima dosta i odredaba koje su iz kod civila, iz francuskog građanskog zakonika uzete, ali isto tako ima i dosta odredaba koje su da kažem, preuzete iz srpskog običajnog prava. Tako da, vidite, sve je to jedna kombinacija različitih sistema. Doktorka, je li bilo pokušaja i neko došao kod vas da ko hoće ovako nešto da uredi? Šta ste im vi savjetovali? Mi smo se sretali svi ginekolozi sa tim problemom i mi smo u praksi prepoznali odavno taj problem i zalagali smo se, želeli smo da se to reši na najbolji način po naše pacijente, jer se dešavalo da recimo u porođaju pacijentkinja ostane i bez deteta i bez materice i da bi čak neko u njenoj okolini ili majka ili sestra želela da bude surogat majka da iznese bebu za nju. I baš zato što smo se sretali u praksi sa takvim slučajevima, kada je izašao zakon prošle godine koji tretira, znači, transplantacije ćelija i tkiva i vantelesnu oplodnju i banke jajnih ćelija i spermatozoida, onda je bilo predviđeno da ne postoji surogat majka. I mi smo zaista bili malo razočarani jer smo se sretali u praksi sa ženama, kako da ne, žene koje su eto ostale saobraćajnom nesrećom bez materice, koje ne mogu da iznesu zbog 6 ili 7 pobačaja, koje su zbog tumora ostale bez materice, ali imaju jajnike. To je nešto s čim se lekari sreću svaki dan i mi zaista smo bili nekako razočarani što zakon nije to predvideo i sada nam je zaista sa te strane medicinske, za nas je svaki novi život svetinja i trebalo bi to omogućiti. Koliko struka u Srbiji, vaša struka u Srbiji, spremna za tako nešto? Apsolutno. Pa mislim da struka sa tim nema nikakav problem. Problem je samo bio sa pravne strane. Da. I šta ste onda vi kad vam dođe par koji ima sve uslove da to odradi, šta ste im onda preporučuju da idu u inostranstvo? Pošto vidim da u Sjedinjenim Američkim Državama su nekako najpopularnije surogat majke iz inostranstva, jer im, čitao sam baš negde, jer su najjeftinije. To tako, doslovno tako piše u novinu. Najjeftinije u Indiji. U Indiji. Najjeftinije su u Istočna Evropa. Jeste. Pa da, pristošno, ali u Indiji su, kažu, najjeftinije. Vi kao lekar nemate pravo da se mešate u taj deo i da nekom savjetujete tako neku drastičnu promenu u životu ili tako nešto. Ono što vi možete da kažete je da kod nas to ne može da se uradi, ali zaista niko od lekara ne bi mogao da preporuči nešto što je neizvesno. Kaže ljudima, sad idite u Indiju ili idite negde u istočnu Evropu, pa to uradite. Tako da dok se zakone dovede, to je sve sada na individualnom nivou. Da li će neko da se snađe, da kažemo tako, na ovaj ili onaj način? Tačno. A besmisleno je otići i izlagati se dodatnim troškovima i neizvesnostima boravka u inostranstvu, kada evo, vidite, na naše zadovoljstvo i ovde reč medicine potvrđuje ono o čemu smo malo pregovarali. Kad možemo da očekujemo da uopšte taj zakon uđe u skupštinsku proceduru i da se završi? Vidite šta je. Šta je problem? Sad ću vam kažem, građanski zakonik se dugo radi. To je kompletno uređenje privatnog prava. Nemci su ga radili recimo 40 godina, oni su vrlo ozbiljni ljudi. Mi naravno nećemo toliko, ali vidite šta je moguće. Moguće je da recimo naša komisija izdvoji neke od ovih normi i predloži usvajanje, i to ćemo vjerojatno i uraditi na prvoj sljedećoj sednici, da se izdvoje neke od ovih normi i da se donesu u okviru nekog posebnog zakona dok se ne donese građanski zakon. Jer on ne može brzo da se donese. Tu priče nema.
to, ko ne razume sistem kako se to pravi, on to ne možemo se ni objasniti. Ali moguće je ovo, da se izdvoje te norme i da se po hitnom postupku, s obzirom da je zaista hitnost, jeli, ne treba ponavljati, grad jedan nestaje godišnje, to je zastrašujuće. I da se te norme stave u poseban ovaj propis, jeli, i da se to može onda po hitnom postupku doneti i čak i za par mjeseci. Dešavalo se u svetu, čak i u nekim, kod nekih poznatih ljudi, da jednostavno se surogat majka predomisli i da ne želi da to dete praktično da biološkim roditeljima, jer ipak to dete raslo i razvilo se u njenom organizmu. Kako se to definiše? Pa evo vidite, ukoliko tu sad različiti pristup s obzirom na jednu biološku činjenicu. Ako je genetski materijal od oba roditelja, ova bračnog para koji je dao materijal, jeli, onda surogat majka ne može da zadrži ni na koji način. Znači, doće kao i u svakom postupku na kraju do prinudnog izvršenja. Znači, ne može da ga zadrži. Moguće, međutim, ako je korišćen njen genetski materijal, da tu dođe do određeni problema i da onda sud tu presudi onako, znate, kao starateljstvo, pa onda kaže ima pravo i da viđe, znate koliko od razvoda, pa ima pravo, ne znam, da vidi ako je to u najboljem interesu deteta. To je uvijek najviša norma svuda u svetu. Uvijek se gleda koji je najbolji interes deteta. Tu se konsultuju psiholozi i svi redom. I ovaj, ako to bi bilo u redu, onda recimo ta majka isto ima taj, ne znam, pravo da jednom nedeljno, dva dana i tako dalje. Znate, kao kod razvoda. Eto, to se tako rešava. Da bi neko mogao da bude surogat majka sa stanovišta medicine, šta treba da, koje testove sve treba da prođe i da li između ostalog treba prođe i pregled kod psihologa? Za surogat majku se obično bira žena koja je već rodila. Znači da je ona prošla kroz trudnoću, da je rodila zdravo dete, da je prilikom te trudnoće uradila sve testove koji su potrebni i postoji određeni spisak testova koji se rade u trudnoći i to je rutina i u svetu i kod nas. To ne zahteva nikakav poseban tretman u medicini, a pogotovo što se znači biraju žene koje su prošle trudnoću, iznele bez ikakvih komplikacija, čiji je organizam potpuno zdrav. Da, i oni se podvrgavaju i ugovorom, posebnom režimu, da se kontrolišu recimo kod doktorke, da odu na pregled svaki mjesec dana, da ne smiju nas da piju, da puše i tako dalje. Ko bi snosio troškove toga? Pretpostavljam, genetski roditelj. Naravno. Dobro, doktorka, šta savjetujete ljudima koji dođu, žele da imaju decu, ne mogu, tu ni veštačka oplodnja ne pomaže, šta savjetujete njima dok se ovaj zakon ne donese? Jako je teško ljudima se mešati u privatan život i davati neke posebno jasne savete. Ono što sam radeći ovaj posao shvatila da dete se voli odgajanjem i dete se voli onako sada da vam neko da bebu, posle mjesec i po dva dana nema razlike da li ste vi rodili ili vam je ona došla u kuću. Da svako ko ima neku priliku, ako može da usvoji dete, imam puno parova, zaista se niko od njih nije pokajao, a imam i nekoliko parova koji su tek posle usvojenja normalno rodili svoju bebu i rešili dugogodišnji problem steriliteta, gde je verovatno bilo u pitanju psihička inhibicija. Tako da zaista se niko od nas lekara ne trudi da nekome daje konkretne savete, ali nekada možemo odgovoriti na neka pitanja koja smo iskustveno u svojoj praksi imali i doživeli, da, eto, prepričamo neki primjer. Dobro. Ima jedna zanimljiva stvar kod tog usvojenja. Znate, postoji još od vajkada, znači od starog Rima, potpuno i nepotpuno, i od stare Grčke i tako dalje. Znači, postoji adopcija plena, adopcija simple, znači potpuno, nepotpuno usvojenje. I sad ovo nepotpuno usvojenje je uvijek postojalo u svim pravima do pre nekog godina kod nas, kada je neko greškom, da kažem tako, ukinuo nepotpuno usvojenje, jer je čuo da je neko u Evropskoj uniji napisao da samo potpuno usvojenje pruža, ne znam, potpunu pravnu zaštitu.
Ja sam naravno odmah reagovao, rekao da to je besmislica, zato što sa određene tačke nepotpuno usvojenje čak pruža veću zaštitu, zato što imaš nasledno pravo i prema prirodnim i prema usvojenim roditeljima. Ovde nemaš kod potpunog, nego samo prema usvojenim i tako dalje. I sad dođe 2006. godine iz Evropske unije da su tu pogrešili. Znači, i da treba u stvari vratiti. Tako da smo mi predložili ovde naravno i povraćaj i nepotpunog usvojenja u naše pravo i tako dalje. Da završimo razgovor, šta onda da kažemo ljudima koji ne mogu da imaju redovnim putem, dakle nazovemo tako, decu, žele surogat majke, koliko još da se strpe? Pa evo, probaćemo da izdvojimo ove odredbe i da predložimo pre svega u konsultaciji sa Ministarstvom pravde, a zatim razume se i sa vladom, da to uđe u hitni postupak i da evo i sa ove strane imamo jedno moćno oružje za uništenje bele kuge. Doktorka, vi ste spremni i vaše kolege, pretpostavljam, čim ovaj zakon stupi na snagu, da ćete raditi. Apsolutno, to je samo stvar pravnog zakona. Hvala vam. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Dobre vesti. Dobre vesti, nadamo ja se. Nadam se pre izbora, ali tako? To ne bi smelo da ima nikakve veze sa izborima, s politikom i ni sa čim, verujte mi, najiskrenije. To ne sme da ima veze ni sa čim drugim, nego sa ovim. Apsolutno se slažem. Hvala vam još jednom. Nadamo se da smo onima, svi kojima su zainteresovani, uspeli da pomognemo koliko toliko. Tako je, i da lepe vesti im tek slede.